profesionalizam, nema šta, došla si, iako sinoć smo poslednji kadar videli sa tobom, Rosićem. Ja ne, je stvarno poslednji bio? Pa ono što sam ja gledala. Mislim da su ljudi ostali posle mene. Pričam kadar dok smo bili u programu. Pa onda režija reka, šta više da snimamo kad Kije nema? Pa mislim, bila sam jedna od najveselijih. Ajde, prinesi nama koji smo ostali ovde kako je bilo, prinesi gledalcima. Prvo da gledalci ne misle da smo mi ovako požurili sa ulice, pošto smo malo pošteniji danas obučeni, imamo da odobrenje kao od gore. Na zadovoljstvo, jedinstvena prilika ovako. Da, na zadovoljstvo da budemo onako cool, opušteno obučeni. U svakom slučaju, sinoć je bilo vrlo, vrlo zanimljivo, kako su rekli, spoj nespojivog. Ljudi koji su bili tamo, potpuno zaista spojene spojevog iz različitih sfera, ljudi koji su se kod nas svađali i tamo su se grlili. Znaš šta je meni bilo zanimljivo? Ljudi koji su pričali na izuzetno ozbiljne teme i poštujemo njihovo mišljenje, Boga mi su bili na klupama i na stolovima. To jeste i moguće sam u trenutku bila i ja, ali dobro, mislim da će se najbolje. Ali imali smo najavu u okviru jučerašnjeg info jutra da će tako biti, iako si se branila. Jesam, branila sam, cirka sam, neću, ali ponela me atmosfera, to negde pre kraj. Mislim da sam posle toga baš i reka sebi, mislim da je vreme da ideš kući. I bilo je zaista divno, je bila i torta, negde pre kraj, to je bilo vatromet, taj veličanstveni. Vo se pekao, ja ne znam koliko nekih više stanica je bilo to da se peče. Čekaj, moram da se približim da pročitam ovo što piše. Izvinite, mi smo se u Rosićima olešili. Jel vidiš gornji deo? Redovni program nastavljamo kada se rastreznimo. To piše ovo. Nastavljamo kada se... Rastreznimo. Rastreznimo. Pa dobro, onda možemo mi kuće, ja? Pa izgleda, a? Odnosno ja, ti ostaješ, ti nisi bio. Vidi, neko je morao nešto i da pripremi. Ja moram da kažem da je sve bilo na vrhunskom nivou. Ja nisam jela, a sam popila koju rakiju. Koju? Koju rakiju, nisam puno. Koja je bila rakija, ajde? Ja mislim da je bila... Bez reklame, ne interesuje me od koga voća. Ne, bila je domaća, mislim da je bila šljivovica. Tako da, onako, ali onako baš je bila... Aj sad ja, ono kao ne znam, je bila prepečenica, je li bila tamnije boje? Bila je tamnije boje. Bila je tamnije boje, tako da mislim da onako baš je bila pitka i možda i previše za neke ljude, pošto vidim da je samo nestao bokalčić. Ja ne sumnjam za ovaj mali deo ekipe koji je ostao u Rosićima, da i danas ima pravo da uzme nešto za cirkulaciju. Kakva je proslava srpska i tradicionalna ako nije tri dana, je li tako? Upravo, ja čekam njih da čujem kako se oni osjećaju. Ali ajde za početak i mi, gledalci, da pogledamo kako je bilo tog prvog dana kada su bile pripreme u Rosićima. Može. Deo naše ekipe se već uputio u Rosiće. Ipak su to onako velike pripreme koje stoje iza svega ovoga. Odnosno Ivona Tomković, direktorka programa Prevashodno vuče konce. I ako se ne varam, Ivona će da nam se sada i uključi u naš jutarnji program. Ivona, da li se čujemo? Vidjet ćete da ćemo napraviti sjajnu žurku. Više od 100 ljudi je radilo na organizaciji ove proslave. Imaćemo uživo prenos gotovo 12 sati, produkcijski veoma izazovan zadatak, ali o tome će vam nešto više reći koleginica Milica Vunjak. Ne znam da li je i ona sa nama na vezi ili ne. Ono što mogu da vam kažem da je kod nas fantastična žurka. Tako je! Mnogo ljudi uključeno u organizaciju i tehnička ekipa i produkcija i ostalom znaš i sama koliko ovo sve traje dugo. I nadamo se da će to da rezultira odličnom žurkom i da će svi da uživaju i da ćemo uspeti produkcijno da ispratimo sve što su Vučko i Ivona zamislili da se desi. Ivona, šta je bo Rosiće? Ćao! Mi smo svi! Pa još samo, je li ima da vidimo kako izgleda tamo? Evo ga, a? Znači, tamo su pripreme u toku, dobro, dobro. Okrenite to malo. Pripreme su u toku. Dajte malo da vidimo kako izgleda okolo. To je šatra, postavlja se, je li tako? Postavljena šatra, je li vidite? Vidimo, vidimo, dobro je, dobro je. A, pa lepo, lepo. Znači, pripreme su u toku, to će, to je sad samo... Tu su naša Katarina i Lidija. Kaća, Lidija, jeste spremne kao domaćice? Spremne smo. Dođene spremne da jedemo, ali i da pijemo. Mislim da ćemo da odavde najbolje rakije. Ali ne znam da smemo da pijemo u programu, možda smemo da popijemo da nas ne vidimo. Samo da se zagrijemo. Negde iza. Pa da. Pre nego što stignemo, može.
Okay. Mobila se da. Idemo da nađemo. Gde ćete? Gde ćete? Da opićem. Ko ne zna, od gledalaca dobija se na ovoj livadi, se sutra dešava ovaj... Opao je nivo vode. Dovolj. Nažalost, nije bilo kiša. A, moće dobro, moći će. Moći će. Neki će ume da padaju, da bude, neki ume će tu da bude veslamo. Mnogo više vode, ali eto, poslužit će za takmičenje sutra. Dobro je. Ovo je ove godine specifično utoliko i zato smo rešili da ovako veliko napravimo i da imamo i direktan prenos i sve, da obeležimo početak rada Informer televizije. Mi smo krenuli da radimo 31. maja bez ikakve reklame, bez ikakve kampanje i ovaj... Napravili smo zaista za tako kratak period i bez takvim uslovima jako dobar rezultat. Ušli smo u merenja, što je nekim televizijama trebalo, ne znam, godinama, da i neke ni posle godina i godine emitovanja nisu ušli u merenja. Mi smo ušli, eto, posle 3 meseca manje više inkognito rada, bez ikakve reklame van naših novina i našeg portala. Uspeli smo da napravimo nekakvu gledanost. I tek ćemo da radimo. I od septembra kreće i nova programska šema i radimo dve smene, znači neće biti više repriza popodne, nego će biti popodne isto premijernih info emisija. I dakle, radit ćemo 16 sati info programa svakog dana. I to će... Šta je naša ambicija? Da od Informer televizije napravimo srpski Fox News. Ja to tako definišem. Katarina Odalović i Aleksandar Baošić. O, dobar dan. Dobrodošli. I kako se spremate? Pa evo, prvo, kolega Aleksandar je veoma srećan što konačno sarađuje sa mnom. Molim te, potvrdi. Koliko je dugo čekao to? Pa dugo si čekao. Ceo svoj život, mogu da kažem. Ne, jako je prijatna atmosfera, kao što i samo možeš da vidiš. Ja sam jako prijatna. Da, okej, da, koleginica je jako prijatna i velika mi je čast i zadovoljstvo da radim sa njom. Ovo je spektakl nad spektaklima, mislim da sam to već rekao, tako da i mi ćemo uživati, ja verujem da će naši gledalci. Ja moram da naglasim, moja ujna iz ovih krajeva i ona mi je poslala poruku da obavezno moram da probam vola. Tako da ja to po prvi put ću da probam i baš se radim ola, zbog toga. Ola, probat ćemo vola. A gde mi je Milisav? Ode dole, dobro, nema veze. Ajde samo da mi kažete šta vi to radite i kako to radite. Jel može? Aj, znači, rekli ste mi Novak Joković, ja. Ne Đoković. Ne, ja se predstavljam kao Đoković, lakše me pamte, znaš. Recite mi, Novače, šta je ovo? Dižemo ovaj nastrešcu za pečenje bika. Dobro, i kako to izgleda? Pa lepo, složimo tu na kamionu i podignemo, to ti je to. Koliko je teško da se podigne taj bik? Čula sam da je 850 kg. Pa ne znam, ja ne znam, dizalica je prošle godine dizala, ja ne dižem. Ali... Vi samo uključite, jel tako? Ja uključim hidroliku, ono radi sve. Ono što mogu kratko da vam kažem, ne znam koliko je gledalcima zanimljivo, ali ovo je stvarno tehnički produkcijno bilo jako zahtevno. Zato što je teren baš ogroman i dosta je trebalo pokriti. Zahtev Vučkovi i Vonin je bio da pokažemo sve lepote ovog kraja i da kamera zabeleži apsolutno ovde sve. Tako da 10 kamera je ovde, 3 još naše snimateljske ekipe, ING ekipe koje će snimati zanimljive priče iz kraja i pokriti sve i sa tobom i oko hrane i sve što je potrebno da se vidi šta se ovde dešava. Reportažna kola su nam stigla, imamo agregat, morali smo ovde ipak priroda, da imamo struje dovoljno, da možemo sve da pokrijemo. I sam prenos, kao prenos koji traje toliko sati, znaju kolege, a mislim i gledalci sigurno pretpostavljaju da nešto snimati uživo i prenositi preko 10 sati je stvarno tehničko-produkcioni zahvat, ali imamo ovde profesionalce, svi, moram stvarno to da kažem, gledaoci ne znaju, ali ovaj, iza kamere dosta ljudi. Odlučili smo da dođemo u domaćinstvo Tripkovića kod Branka Tripkovića. To je najveći domaćin, kažu, ovde u Kosjeriću i u okolini. I sada ćemo da saznamo, evo on nas čeka na vratima. Branko, dobar dan. Dobar Eto, dan. Mi smo došli kod vas, što se kaže, da vidimo šta ćete nam danas spremati. I sutra, vi ćete biti glavni domaćin, je li tako? Pa sprema se gibanica pod nazivom, to je četnička gibanica, znači to naziv nosi. I sprema se jagnjica sarmica u 3 pleka, plekovi su tu za sarmicu.
Ali imate neke goste, je li tako? Imamo. Da vidimo koji imamo goste tu na terasi. Sede. Ajmo, šta rade oni? Oni odmaraju dok mi ovde radimo, je li tako? Odmaraju. Piju kaficu. Piju kaficu i pretpostavljam po neku rakiju. Da, imate da, vi da, svoju rakiju? Ima. Čula sam da je jako dobra. Ima, ima. Ja ne smem da probam, kažu mi, dok radim. Tako da moram da sačekam posle da je probam. Mm, nije problem, evo, nikaki. Cela ekipa je na okupu. Da. Dobar dan. I ovde se dobar pije, odmara se. Vi nam dobro došli, a mi dofi dobro došli kod našeg Branka. Vi ste, Vučko, Branka, već došli, već odmarate, yes, nema šta. Lepo si ti rekla u najavi, Branko je stvarno najveći domaćin ovde u Rosićima. On nama sprema tradicionalno, vidjet ćete posle. Ovo je četnički kraj, četničku ravnogorsku gibanicu. Svaka je, znači, koliko smo merili, 1,20 m. 1,20 m je dužina jedne gibanice. A mi ih pravimo tri puta po dve. Sedam ih pravimo. Znači, sutra ćemo da pojedemo koliko metara gibanice? Sedam puta osam. Skoro 10 metara, pa u širinu, ko zna koliko kvadrata. Snimit ćeš posle. Ko što vidite, pekari smo i puni smo brašna i došli smo da vidimo kako nastaje ona glavna stvar u svako pečenje, a to je hleb. I ja vam mogu reći da meni voda ide na usta kada osetim ovaj miris testa i miris u pekari. Sa mnom je Aca, pekar. Aco, reci mi šta ima ovde i kada stiže hleb za Rosića za Informer žurku? Dobar dan svima. Ovde imam trenutno lepene, a za žurku za Informer stiže za sutra. Za sutra? A kad se to radi? To se radi noćas. Noćas, kako mi da dođemo u noću kad spavamo? Pa vi spavate, ali mi pekari radimo za vas. Ja moram da vam pokažem šta još nastaje ovde u pekari. Naravno, imamo malo lomova, ovde je žurka i ovde se svi spremaju za Rosiće. Spremaju se i za veliku žurku, a boga mi i ovde je poprilično haos, jer ima dosta komada hleba koji moraju da se ispeku. Evo je Maša, nasmejana me čeka ovde. I radi šta? Znaš šta, moram da priznam da bih se i ja smejala svakog dana kada je pored mene ovoliko šećera. Kakve su ove pite, Mašo? Imamo pite sa višnjom, jabukom, sa orasima i suvom šljivom. Dobro. Sa višnjom ima? Može jedno parče za vas. Može dva parčeta za mene. Sočno. Bravo! Od prve godine kad sam došla ovde, ja sam mislila ostaću gladna, ne volim kupus. Kad sam probala, samo zbog vaše kupuse dolazim. Prve godine je bio dosta kiseo, tako da su trudnice najviše ga jela, sad prve godine. Bio je dosta kiseo. Daj mi idemo dalje, sačkaj, nemoj da me punite. Ne, tamo vam posla vas bunimo, evo ja mogu da vam kažem, sledeće opet ide meso. A recite mi samo, jel ide ovo sirovo meso? Ovo je junetina ovde ide. U taj lonac tu što sastavljamo ide 10 kila junetine sirove. 15 kila slanine, 10 kila svinjskog mesa i plus luka 3 do 4 kila prženoga i plus začini. I plus kupusa 80 kila. Evo, zdravo, bravo, bravo. Evo. Iz jezera. Rukom u jezeru je klenao, u jezeru je klenao, lovio rukama. Rukama. Ali živo. Da, ulovio sam ga. Pa mislim, nisam ga rukama ulovio, ulovio sam ga štapom za pecanje i onda sam ga uzeo u ruke ovde da ga donesem. Hoćeš da ga vratiš sad? Vidi nego je lep. Sad ću ga vratiš. Baš je velik. To često radiš? Pa često pecam ovde na jezeru. Stvarno? Da. A ja sam čula i da ti jako lepo sviraš. Da. Harmoniku, je li tako? Da, tako je. Kao što možete da vidite, iza mene su trubači i sada ćemo da iznenadimo našeg glavnog urednika Dragana J. Vučićevića. Dobar dan, Ivane. Da. Vi ćete nam danas biti glavni zabavljači, ali tako? To je, da, orkestar Dejana Jevića. Dejan je u studiju, ali čekamo ga da stigne. Dolazi iz studija, mi ćemo sad iznenađenje. Ja se nadam da nećemo da ga čekamo, nego da ćemo odmah ući da počnemo nešto da sviramo. Thank you.
je orkestar Dejana Jevđića. Najbolji trubači u Srbiji. Ja sam šoki, malo sam šokiran. Nisam znao, nisam... Ja vidio Dejana kod nas. Je li u Beogradu sad? Da, da, u Beogradu, ali stiže. Kako ste se vi... Kako su se to požežani organizovali? Danas su opasni informerci. Hvala vam, braćo. Katarina, ti znaš da igraš kolo? Ajde, ajde ti prvo. Mi ćemo za tobom. Ajde. Stigao je čuveni bik koji će biti smešten na ražanj i kojega ćemo sutra i jesti. Sa mnom je čovek koji je odgovoran za njegov uzgoj, Mića, jel tako ste mi rekli da se zovete? Da, Kuzmanović. Koliko je teško da se odgaji bik od 850 kg žive vage? Pa da je lako, nije lako na prirodno način, na prirodnu hranu, da ne jede koncentrate, da ne jede, znači, ovaj bik je samo paso travu, domaće žitarice, što bi rekli, ekološko hranu jeo. Evo, vidimo, ajmo da se pomarimo malo, samo da vide i gledaoci naši kako izgleda kada bik se izlači dizalicom. Očigledno je da je to ogromna životinja. Kako će stati na ražanj, ja nisam sigurna, Mićo, ali vi imate sumnje u to? Nemam sumnje. I eto, videli ste kakve su bile pripreme. Pripreme su takve bile. Reci mi, si došla do zaključka zašto baš Rosići. Kako je tebi bilo? Pa, meni je bilo fenomenalno zato što kada sam pogledala okolo, kada vidiš, ok, ima puno ljudi i sve, ali okolo, kada vidim ono zelenilo, planine, bilo je zaista divno. Ali imamo i Viber uključenje sa našom direktorkom TV Informera. Sigurno je danas mnogo mirnije ovo jutro u Rosićima. I želim da čujem šta se dešava trenutno u Rosićima. Znači, sada ima 8:20. Ivona, da li se čujemo? Možemo da vidimo šta Milje. Milje mnogo radio sinoć i sada se uspava. Ovdje je toliko hlad, ljudi, da se Mili prekrio preko glave. Jao, vidi ga. Srce malo. A telefon odmah pored glave. Odmah pored glave. Mili. Dobro jutro, Mili. Mili, budi se, Mili. Mili, gledao si te tražu. Kažu, nema brz... Mili. Šta radite ovo? Mili. Ko je to? Ajde, Mili, budi se. Samo gledao ti mi. U jutarnjem programu si. Ostalo je samo 500.000 ljudi koji gledaju sada. Dobro jutro, Mili. Kako je bila rakija? Dobro. Znam. Vidiš valjda. Znam, probala sam. Sećaš da smo nazdravili. Mi se nisi javila sinoć na telefon, zvali smo te. Mi smo, Kija, sinoć mislili da si se ti uroljala i da nećeš moći da vodiš jutarnji program. Rekli smo. Ali mirali smo čak i Jovanu Radović da dođe mesu tebe i zvali smo te da te obavezimo. Tražili smo zamenu.
Nije, isključio mi se telefon, bio... A posle mi bio uključen, ja nisam videla ni jedan propušten pozivak. Ko zna gde si ti sinoć završila? Bez obzira na to što si nam koleginica, mi ćemo saznati i objaviti. Da. Nije, u svojoj kući sam završila, ali ne znam, ja ne vidim propuštene. Ko zna koga ste vi zvali? Sama. A sa kim? Sama sam. Sama sam. Ivona, samo da znaš da ima jedan tajni broj na koju možeš Kiju da zoveš. I to samo Stanislav. A tebi je dala tajni broj? Jesam, u slučaju da mi se, eto, isključi telefon ili nešto, Stanislav ima moj broj da me nazove. I ja uopšte nisam sumnjao u profesionalnost moje koleginice, jer čim se meni nije javila da ne dolazi, znači da će doći da radi program. I pohvaljujem ovu. Da, Stanislave, nadam se da tvoja žena ne gleda ovaj jutarnji program. Vidi, nema veze. I šta kažeš još? Ne, ajmo nešto da pričamo malo o Miliju. Mili? Mili ne hrče, to moram da vam kažem. Ni Ivona ne hrče. Je li hladno, Mili? E, ne, pa sad ne, okej, skroz. Spavamo tu u nekoj lepoj kućici, znači ćemo da izađemo napolje da pijemo kafu, nadam se. Javit ćemo vam se opet. Ako se direktorka umilostivi. A kako su ostali? Javljamo vam se opet, evo, sad ćemo da idemo Miliće da kuca od kućice do kućice, da ih budi, pa vam javljamo. Javi ko je najgori, važi, Ivona, tu smo. Ništa, uključujemo i gledalce interesuje kakva je situacija u Rosićima od jutros i da li je najpopularnije piće kafa i voda, naravno. Sad, trenutno. Da. Ajde, vidimo se. Ajde, vidimo se posle. Vidimo se posle. Ćao, hvala. Ćao. Kakva je jedinstvena prilika da vidimo kako se Mili budi. Kako se Mili, vidi ga, jao, slatki šmali. Iz režije su htjeli još par kadrova, ali imat ćemo prilike da vidimo. Šteta što nismo ostavili kad misli da ga niko ne snima. Da, pitao si me za Rosića i mislim da kada dođeš tamo možeš zaista da vidiš, ali eto, možeš ti da se podsjetiš, a i naši gledalci da vide predele prelepog mesta gde smo juče slavili i gde su naše kolege. Tako da, hajde da pogledamo. Netaknuta priroda i ljubazni domaćini dovoljan su razlog da posetite samo neko od seoskih domaćinstava na teritoriji ove opštine koja se mnogo čime mogu ponositi. Treba dođu u Rosiće zbog prirode i dobrih domaćina, ljubazni. Grave maline i prirodu i stoku imamo dobro. Turistima je ipak, kada dođu na obronke maljena i povlena, najviše do mira i tišine u prirodi koju pružaju ova ušuškana sela. Pre svega mi se sviđa priroda i ljubazni domaćini, ali i domaća hrana koju ovde služe. Mislim da ovakve prirode definitivno nema u svim krajevima naše zemlje. Svuda ima nešto što je lepo i što privlači pažnju, ali mislim da je to ovde u Rosićima baš onako specijalno. I zbog toga bih sve pozvala da dođu i posete Rosiće, ali pre svega negde ovako na kraju leta, početkom jeseni. Seoski turizam u ovoj opštini aktualan je skoro 4 decenije. Međutim, najveću ekspanziju do sada doživeo je upravo za vreme pandemije koronavirusa, kada je selo privuklo sve ljubitelje prirode. Odlična je čista hrana, čista voda, kažem, gostoprijemstvo, gostoljubost naših seoskih domaćina. A to se je pokazalo veoma prirodno, pogotovo u poslednje vreme. Uzimajući obzir i koronu i sve to, veći deo populacije nailazi na ova zaseočka mesta, tražeći izvore, tražeći hranu, tražeći prostor, pa su već dolazili ljudi u poslednje vreme sa otkupom tih zemljišta, prave brvnare. Povratak na selo mnogi vide kao šansu za uspeh. Seoski turizam zahteva mnogo truda i ulaganja i naravno podršku vlade Republike Srbije. Za televiziju Informer, Marija Nikitović. Pokušavamo ovde u redakciji, imamo i mogućnost da nađemo pravo mesto gde bismo mogli da vodimo ovaj program. I s obzirom da će kolege te kasnije doći, sem koleginice Jelene i Olge koje su tu došle čak i pre mene. Opa, ja? Ja. Ti? U svakom slučaju prazna redakcija. Prazna redakcija, mirna. Ali nije, videli smo da kolege u Rosićima su nastavile vredno da rade, a upravo iz tog razloga ponovo idemo slikom tamo, odakle se javlja producent Aleksandar Miljuš. Miljuše, dobro jutro.
Dobro jutro. Samo sekund. Samo sekund. Njet problem. Da. Vidite ovo lepoto, ljudi, ovo je ludilo skroz. Vidimo. Je li jutro pametnije od večeri? Svakako. Uvek bilo i ostalo. Da, svakako je pametnije i mnogo je lepo ovde, ljudi. Ovo sve što se dešavalo juče je bilo fenomenalno. Ljudi su bili nasmejani, pevali, igrali. Nije bilo nikakvog incidenta, nije bila nikakva frka. Fenomenalno je bilo. Tako da, ili imate neka pitanja za mene? Naravno. Naravno. Koji ti je omiljeni deo partija bilo? Ipak je ovo bio jedan ozbiljan team building. Da. Pa znaš šta, ja pošto teo život volim vatromet, ispalio sam ti, ne znam ti ja koliko vatrometa, vatromet kao takav. Pošto je bio stvarno ludilo vatromet, preko 5 minuta, to skoro nisam video. Znaš. Tako da, Ti glasaš... Ceo program koji se dešavao od petka popodne je bio smislen. Sve imalo neku svoju nit, onako zagrejavanje pred žurku, pa onda jutarnji program i jučerašnji, pa te igre koje su bile jako smešne. Tu je bilo baš onako super zezanje. Tako da, kako bih ti rekao, te u svemu, jako, jako dobar team building. I stvarno bih poželao svakoj firmi da može tebi da priušti ovako nešto. Ko je još budan tu? Pa, budna je Don. Od svih članova ekipe Dona je budna. I ja sam sam ovde u nekom... Pa to je zaseok. Kakavci se zovu. To je nekih 2-3 kilometara od samih Rostića. I to je to, nema šta. Ja mislim da, da je ekipa tamo u Gostoljublju. Je li Mili budan? Mili je malo pre se uključiva. Malo pre, da. Malo pre smo gledali njegovo buđenje. Nimalo mu nije bilo prijatno. Još je u krevetu. Na šta liči? Jel mamura? Nije. E, a vidi, ne vidimo ni tebe na šta ličiš. Tako da nećemo da komentariš. Znaš, nekako pokušavam. Sad su mi rekli uradi nešto sa... I to nešto neće. Uradi kolo tu napred, kolo tu nazad. Čeki, da, ali... Ne, a sad kako vidimo da je prelepa priroda... Sad je već 8:30, čini mi se. Tako da, pretpostavljam da vama neće pasti to, ako je neko popio koju rakijicu više, neće pasti toliko teško, s obzirom da je svež vazduh tamo. Da, posle ove šetnje po okolnim selima, ono na uspuh će morati da stane, Miljuš. E, verujem mi, da. Možete mi se ne vraća za Beograd. Kad bi mogli ovde da napravimo... Ovde, baš u Skakavcima, Informer, neki dopisnički deo. Bilo bi strava. Ništa ti, daj predlog, apsolutno ćeš voditi taj deo naše redakcije. Pa da, i ti imaš sve. Znači, možeš ovde gole bi bile kancelarije sa velikim prozorima i onda puca pogled ovamo ka Srbiji. E, ali znaš šta ne valja? Bio bi konkurencija Gvozdenu Nikoliću. Pa kako mi možemo da budemo konkurencija Gvozdena? Pa zato ti i kažem. Nikako ne možemo da budemo konkurencija. Dona, fuj! Kokoška. Znači, a nije kokoška. A dobra je, ona je juče pretrpela, na kraju je zapalila pod reportažna kola od vrućine. Bilo je malo vruće u jednom momentu. Bilo jeste, da. Pogotovo u šatoru kada smo sedeli jedni pored drugi. Ali dobro, posle se malo... Jeli, Miljuše, je li ima još neko zanimljivo selo sem Skakavaca, ako sam ja dobro čuo kako se zove sada mesto? Pa ima, ali znaš kako, ja sad to... Nisam bio tu gde spava ekipa, Gostoljublje se zove Slagaću. To je isto slatko selo. Rosići su slatko selo, Trnavac isto. Znaš kako, juče sam se u stvari izgubio u nekom selu kad sam krenuo u Rosiće, pošto... Ovde kad se spustimo odavde iz Skakavaca, pa je neka kotlina, pa je sve ovo što vidite dole bilo pod nekom onako, znaš, maglom i onom jutarnjom. Naleteo sam i tu na neko, ja mislim da je, da li ja to mogu sad, ne mogu da ukrupnim, nema šanse. Ne znam,
Ne znam imena, lupio bi imena. Ništa, okej, okay, vidi, naučit ćeš sve kada budeš uzeo ovo učešće u okviru redakcije u Zapadnoj Srbiji. Ipak je to 10... Ne, naravno, redakcija Skakavci, tu će cela ekipa da... Odličan naziv na za medij. Na da se smenjuje, znaš. Dobar naziv, stvarno. TV Skakavac. Da. Odlično. Redakcija u Skakavcima i, i kako se zove na nedelju, danas je ekipa smenjuje. Čekaj, nema ti to... Miljuše, hoćeš nama da najaviš da ostaješ najmanje nedelju dana sada tamo? Ma ne, moram nazad, sutra se radi. Mislim, svakako moram nazad na... A da li znaš šta nam piše gore dok ovo pričamo? Nope. Piše, izvinite, mi smo u Rosićima se olešili, redovni program nastavljamo kada se rasreznimo. To zaista piše dok ovo pričamo, tako da mi je zaista... Pa iskreno. Fenomenalno jutro, nedelja i najiskrenije. Najiskrenije, pa šta? Pa iskreno, misli, mi jesmo pristupili ovom kako se prenosu vrlo iskreno, zaključno sa ovom rečenicom. Mislim, jučerašnji prenos, sve se... Ja sam baš noćas kad sam došao, kad je otišao autobus, i došao sam ovde, tu gde sam oteo, i gledam live, i baš je bilo onako kako treba urađeno sve, znaš. I dobro smo radili, dosta smo bili gledani. Ja sad ne bih da ulazim u taj deo analitike, koji volim, naravno, jer to ti je na posledku najbitnija stvar koliko smo gledani. I stvarno smo bili gledani. Bili smo gledani. U jednom trenutku Vučko čak i rekao na mikrofon koliko... Zaboravila sam, ali mislim da ćemo imati taj da. Ništa, evo piše dole, dok mi pričamo, piše da 500.000 domaćinstava je gledalo. Sad, koliko je to ljudi? Da, to je bilo neko ludilo cifra. Ja sam kad sam vidio, pošto ja imam te, kako se zove, dobijam te u real time-u rezultate. I onda sam bio u fazonu, ček, nešto nije dobro. Pa znači da smo dobro krenuli. Pa da, s obzirom da smo televizija koliko već, 3-4 meseca, i stvarno smo još mlada televizija, a takav rezultat, to onako baš kapa dole. Ajde, kada već pričamo o tome kakav smo program uradili, ti kao producent možeš da nam kažeš koje su sve ekipe i koliko ljudi je bilo angažovano na celokupnom projektu. Pa znaš kako, ja brojčano ne bih mogao da ti kažem. Znam sigurno da je preko 100-150 ljudi, mislim. Vidi, bili smo svi mi angažovani plus ekipe dodatno. Tako je, znači to je i taj infodesk, tu je i kreativni deo informera, tu je i produkcijski deo informera, tu je i izvršna produkcija, sigurno jedno 100-150 ljudi. Pa mislim, baš apropo ovo što sam rekao kad sam se vratio i sinoć i gledao, mene je zanimalo sad, znaš, tehnički da vidimo, da vidi Don, majke ti. Pogledaj. Don, ostavi ga na miru. Ne, hoće da se da. Hoće da se mazi, da se igra. Ne, onoma da, ne bi da ide, nema šanse. Niste malo previdjeli tuslit. 7-8 ovaca i done, kao okršaj kod, onaj western okršaj. Oni stoje, gledaju nju, a ona gleda u njih. I sad niko se ne pomera. Ko će da, kako se zove. E, da se vratim na ovo. I gde sam beše stao? 150 ljudi sigurno je bilo u organizaciji, mislim, predprodukcija samog događaja, to je trajalo mesec i kusur dan. Trebalo je to sve dovesti na neki nivo da možemo da radimo live. S obzirom da Informer kao televizija prvi put radi ovako ozbiljan live. I mislim da smo bili zaista uspešni. Mi smo se odavde potrudili pre nego što je krenulo direktno iz Rosića. I evo, stali smo ispred ekipe da radimo i ovaj jutarnji program. Verovatno najteži deo posla. Ti, Stanislave, što ti nisi došao? Da, stvarno. Vidi, mora je neko da pripremi ovo za danas. Pa mogu si da radiš to. Ja mislim da je ovo jutro tako koncipirano da si mogu da dođeš i bez pripreme. Mislim, samo ti prijavljam. Baš ti hvala. Baš ti hvala. Pa ima dosta toga da se radi, ali evo ja sam bila. Mislim da meni najteže pada u celoj ovoj priči. Ako ćemo realno.
Da. Da, tebi... A kada si ti otišla, Kija? Tebe su tražili. Što su me... To su mi danas i rekli. Što su me tražili? Pustite me na miru. Jesi ti bila uopšte? I bila sam uvek na jedno te isto mesto, tako da ne znam... Mislim, samo su trebali dođu. A oko mene pola redakcije, ne znam zbog čega. Nisam ja... Nisam bila na isto mesto. Nisam do kasno ostala. Ostala sam, pa ne znam... Bio je vatromet, mala sam još tu bila i otišla zato što je... Reci kakav je vatromet. Vatromet ludilo. Ja sam bila čak i MC. Kad sam otišao, evo to uopće, gledaj kakvi se, to je sad valjanje smeha. Ja kad sam otišao, pogledaj ekipu. Ej! Vi kakvi. Evo vas, u lajvu ste, u lajvu ste! Show program snim. Ja kad sam video kako, pošto poznajem vatromete, i odem do... Odem do Damira i kažem, Damir, ovo je ozbiljan vatromet. Stvarno je bio ozbiljan. Ovo je ozbiljan vatromet. I jel ti kad, četiri i po pet minuta? Tako nešto. Show point. Tako je bilo, četiri i po pet minuta. Baš bi bio ozbiljno vatromet. I to ćemo pogledati u okviru. Biće prilike da pogledamo u okviru našeg info jutra i kako je vatromet izgledao, ali ovo sledeće što ćemo pogledati je put koji je krenuo ovde od Rosića, koja je koleginica Kija ispratila naše kolege tada u tom trenutku. Da, sam malo da me kidnapuju da krenem sa njima, ali nisam se dala. Jesi bila prava razredna, jesi uživala u... Uživala sam zaista, jedva su me istarali iz autobusa. Aj sad ti, šta si ponio, koje sendviče, jesi spremio vodu za put? Bukvalno. Tako bilo. Ko će biti bezobrazan i tako dalje, ali hajde da vidimo kako je sve to izgledalo, kako su kolege otputovale ka Rosićima. Zaposleni Informera su se već u ranim jutarnjim satima okupili ispred naše firme kako bi krenuli put Rosića, a svoje uzbuđenje pred najveću žurku na Balkanu nisu mogli da sakriju. Ko će biti od nevaljalih tamo iza Šaragama? Kompletna ekipa Informera. Danas je taj dan kada nam je dozvoljeno da budemo nevaljali. A ko će bude štreber kod vaspitačica i učiteljica, profesorica, gde god da smo okodelje? Štreber smo ostavili da rade danas. Pa ti znaš da u stvari, da, juče je bio prvi dan škole, što meni je bilo kao nevjerovatno petak, pa imaju odmah vikend i tako dalje. Tebi, vama u stvari... Vi nastavljate dalje? Mi nastavljamo, da. Pa i danas se odmara vikend, deca, kad odmaraju oni, evo i mi danas imamo pravo na odmor, je li tako? Čemu se najviše raduješ? Druženju. Verujem mi da nam treba malo druženje, malo da se opustimo od posla, tako da i da upoznamo nove ljude sa televizije i sa sajta. Čekaj, zanima me, ono što se dešava u Rosićima, je li ostaje u Rosićima? Uglavnom. Osim ovo što ne snimimo, naravno. Bude ljubavi. Opa, opa. Bude tako da... Pa bilo je ljubavi. Opa. I opstalo je, za razliku od zadruge, opstalo je. E to nešto na moj račun? Nije. Vidjet ćemo mi. Kada se ugase kamere, svi su veseli, jedva čekaju da odu i bili su u fazonu u studiju. Hoćete li više? Mi hoćemo da krenemo, je li to tačno? Kako su ljudi nestrpljivi, tamo ih čeka neviđena zabava. Ta žurka u Rosićima je nešto što ne može se uporediti ni sa čim. Jedva čekam da vidim i to. A i naši gledalci, ja sam najavila da će biti žurka celog vikenda. Juče su počele pripreme. Danas je velika žurka. Sutra smo opet u infostudiju u desku, tako da ćemo da... Sumiramo utiske. Sumiramo utiske. Ne možemo ništa ni da najavljujemo. Imamo neke stvari koje možemo, ali nikad se ne zna što može se desiti. Ima tamo nekih iznenađenja, čak ni ja ne znam šta će sve da bude. Znam nešto, ali Vučićević je insistirao da ostavi neke dve, tri tajne za sebe samo, tako da će i za nas biti to neko iznenađenje. A i može se desiti nešto spontano? Pogledaj u nebo jer kiša pada, to Informer dolazi da pojede tvoje stada. Koju ćeš ti pesmu naručiti? Pa ja volim narodnu pesmu, tradicionalnu pesmu, izvornu, koja će biti, kako sam videla, u Rosićima na najvećoj žurci danas televizije Informer i uopšte Informera i vrlo se radujem što ću biti ove godine deo tog tima koji je jako profesionalno radio svih ovih dana. Dobra atmosfera i zabava počele su već u autobusu. Muzika pojačana do daske, osmesi na licima i vidna euforija asocirali su na školske ekskurzije.
Malo ćemo da prošetamo kroz autobus, da pitamo naše kolege kako se provode. Op, op, op. Kako se provodite na ovoj ekskurziji? Pa, kako se provodimo? Jedva čekamo, treptimo od želje da dođemo, da stignemo do Rosića, da, mislim, uključimo se u to slavlje. I evo, kao čuvamo glasove, odmaramo se da tamo možemo da skačemo, da igramo, da se provodimo. I čekajte nas, stižemo. Čekajte nas, stižemo. Čemu se najviše radujete? Ili muzika, ili hrana? Sportske igre? Pa radujem se što je jedna uspešna ekipa doživjela svoju evoluciju kroz stvaranje još jednog, kako bih rekao, dobrog medija, ovog televizijskog, i drago mi je što sam deo te ekipe s kojima sam prošao sve ove godine, pa sad idem u nova iskušenja i drago mi je što ćemo malo, kako bih rekao, da zalijemo i da se proveselimo povodom tog novog izazova koji stoji pred nama. A posle toga svi na svoje radna mesta i kao udri. Apsolutno, treba slaviti se. Evo nas sa Milošem i Leom. Oni su prvi put na ovoj ekskurziji. Kako se osjećate? Pa ja jedno čekam da stignem, ja sam već malo gladan. I Boga mi je vidio snima neka gibanica i Lea mi je rekla ja jedno čekam da jedem. A tako, Rafo? Tako da ja... Neprevaziđena. Takvu gibanicu nigde niste jeli. Gibanicu? Sigurno, da. Mi danima slušamo o toj gibanici, o nekim slatkim pitama. Pravo da vam kažem, brojimo minute. Pitaću vas kada budete probali da li je to zaista. Ja mislim da je to to je gibanica najbolja koju sam ja probala u životu. To ima i sira, i kajmaka, i jaja, i te kore, fantastično. I kad zagrizeš, ono mora da curi niz ruku. To je bito, to je poenta dobre gibanice, da bude masne. A šta popiti posle te gibanice, to je dobro pitanje. Ima ću rakiju, brate. Nema ništa drugo. Čuli smo preporuke. Čula sam i da je rakija dobra i jedva čekam i to da probam. Dolazak autobusa je ispraćen ovacijama, tlo u Rosićima počele da se trese, a žurka je mogla da počne. Sve ove želje su bile potvrđene apsolutno u Rosićima. Nadam se dobrom ovom, dobrom onom. I više nego kako su rekli. Nasmijali smo se na onu rimu za stada i kako kolege ne. I ovde sa strane su se nasmijale. Tako da, u svakom slučaju, mogu da kažem da je definitivno premašilo očekivanja. Bar moja, ja sam se oduševila, prvi put sam bila tamo i vidim ovde da imamo dosta priloga o tome kako je bilo i jedva čekam da se podsetim. Ajde pre priloga da vidimo kakva je situacija sada u Rosićima. Ponovo Ivona Tomković na vezi. Ivona, budi ljude, da vidimo da li su budni. Je se to peva od ranog jutra? Dobro jutro. Dobro jutro, šta to pevaš? Nismo te čuli od početka, možemo ponoviti. Pevao sam narodnu pesmu Milica jedna umajke za našu producentkinju Milicu koja je jedna umajke. A peka... Najviše, Petina. To je Petra koji sada ima blan. Gleda te žena, gleda. Ali takav je život, Petre. S obzirom da mene pljuješ da nisam zvezda, ti si sinoć bio. Nego si bio zvezda, brate. Zvezdio si. Nego si o zvezdi i u zvezdi. E, a ko je poslednji došao na spavanje? Poslednja na spavanje je došla Lidija. Moja brata, životna zapusnica. Ja se prejela ili prepela? Rekli su mi da. Rekli su mi da došla poslednja. Neko kako? Rekli su mi da. I Lidija došla poslednja. Mi da li Lidija najviše radila i da je da došla poslednja. Morala sam da proveriš što je sa hrana. Tačno. Si tako? Nisam papala, tamo se gledala ti će biti sutra na noću. To je najviše interesno. Nisam teka. Kako? Rođenje. Uživo, uključenje. A vi, gospođice? Pa ja sam morala nju da čekam. Znači, od 7 muke. Bolje ne pitajte kad je došla. Šta se desilo? Moje ga su ostaje Las Vegasu. Kako nam se zove kućica? Đurđeva. U Đurđevu. Šta nas očekuje danas?
Mi idemo opet na livadu. Poslali smo ove kući i mi idemo opet na livadu. Idemo opet na livadu. Ono što znam da je poslednja proverena informacija jeste da je hrane bilo, da je toliko bilo ljudi da su svi bili gladni, da je u jednom trenutku nestalo hrane i da su ljudi još pekli i gibanice i svega ostalo. Tako da ono što smo mi juče spremali nije bilo dovoljno za sve goste jer su bili baš gladni. Da ćemo saznati koliko je tačno ovaj svega potrošeno. Mislim da smo se malo prebrali, da je bilo mnogo gostiju više nego što smo očekivali. Nismo bili gladni, nismo mogli da ocenimo njihov cug i mogućnost da pojedu. Bilo je bilo preukusno. Da. A i valjda je prvi put otišla kupus, al tako? Da, kažu da se ovo nije desilo. Ja, kupus je najbolje bio. Da se ovo nije desilo do sada. Ti na kraju nisi probala kupus? Jesam. I? Dva puta. Dva puta? Onda nije probala, nego je jela. Probala ga je više puta. Proba se jednom. Mili, ti si vodio program tamo na jezeru juče. Imao si jednu veoma zanimljivu anegdotu s Vjericom Radetom. Imao sam sve zanimljive anegdote, posebno s Vjericom Radetom, koju sam pitao eto, da li voli takvu vrstu provoda, koju muziku voli da sluša i tako. Pošto sam ja malo, shvatili ste, urbaniji. Mi smo i sad ovde dok pričamo i to sve, slušali smo JK. Malo da se razbudim, ajde da ne upotrebimo neki drugi, da dignemo vibraciju. Yes. Ali bilo mi je smešno kad mi je Vjerica Radeta rekla, volim ovakvu provod, šator, sve, posebno volim četničke pesme i to je nešto što ja slušam. Posli pričaš, ja mislim. U prazno. Su nas isključili? Nisu, tu smo. Cenzura. Vidiš, ovo sam ti rekao da ja ne pričam svoje anegdote. I kad ti je rekla, volim četničke pesme. A ti? Pa malo sam se onako, znaš, malo mi nije bilo dobro. Ja. Mislim, dobro, neka svako slu. Neka raste 1000 cveta. A ono što mi je bilo zanimljivo, da me nekoliko muškaraca zamolilo da ih prevedemo preko onog mostića do jezera. E, jeste. To je baš bilo čudno. Ne znam zašto, mislim, ako sam ja koji sam malo i popio, mogao da idem po tom mostiću. I žene u štiklama. Ali dobro, ne, neke dame su tražile pomoć muškaraca, ali i nekoliko muškaraca je tražilo pomoć. Kažu žena. Kažu, plaše se. Plaše se, da. Pa ne, kao neka mi bilo ko da mi pomogne da pređem taj mostić. Interesantno, recimo... Je li upao neko na kraju, Mili? Nije niko upao. Nismo hteli da rizikujemo. Imali smo kandidata, ali nismo hteli da rizikujemo. Rekli su mi da sada treba da idemo u apartman noć. Jao. I da probudimo mladoženju. Mladoženju. Lidija, ajde. Ajde, idemo. Ja moram da se šminkam posle. Ali, Mili, ajde ti imaš taj glas razbuđivački. Ajde, da otključamo. Samo tiho da ih ne probudimo pre nego što dođe. To je skroz gore. Jel nas čujete, ljudi? Juhu. Do Baošića. Čujemo te, Ivona, čekamo. Dobro. Idemo vidjeti, ovde je prelepo. Ja ne znam da li ste videli ikad lepšu prirodu. Ovde u Ljubičici. Se peva za ove lagodine. Imamo kućica, jedna se zove Ljubičica, jedna Ruzmarin, a sad idemo da vidimo gde su Baušić i Miloš. Miloš nam se zaljubio na moru, to je rekao juče uživo u programu, neku Tijanu. Opa! Nadam se da ti ima gleda. A budući mladoženja? Pitate Lidije kako si ustala. Gospodjo. Kako si ustala i kako si stigla do posla? Jel si stigla? Šta radiš tu ovde? Ja sam treba da vidim bazen tu, hoću da pijem kafu. Moram uzeti naočare, ja bolje da vidim kolege. Tiho, Kija, tiho. U noć. U noć. Samo da vam kažemo da ste u lajvu. Ne sam, bre.
Čekaj, Bašiću, ne ustaj. Ne ustaj, Bašiću. Imate li neko pitanje za Bašića? On je pocrveneo, juče vidite mu ruke. Jedna pitanja, jedna gibanica. Idemo sad na gibanicu. Spavaš sam? Bašić, je ti razočaran što te odbila Jovana Jeremić? Jesam, teško mi je i upravo sad razmišljam o tome do... Koga sledećeg da zaprosiš? Sledeća... Možeš Kiju sad u program. Jesi... Ja, razmišljam, molim te. Molim te, sazori se na ovog čovjeka, molim. Vidim da sam na podu, otakva sam dol. Bukvalno ti mislim. Vidi, izgleda da ti nije prvi put da si dotako dno. Da. Sada ti kažem. Da, ja mogu da verujem da sam ja u lajbi. I to uživo na TV-u. Mama, vidi, vidi, imaš taj autoritet da će biti super kad sedneš u studio Info jutra. Ne, to je druga, to je drugi čovjek. Druga uloga. Druga uloga. Miloše, pričaj nam o Tijani. Sada će se gledateljke razočarati. E, a Ivona, moramo samo Aleksandru nešto da kažemo. Pristala si, jel? Ne, ne, ne. Kako je potpisan? Da vratim režija potpis, molim. Kako sam potpisao? Pa ne vidimo mi, reci nam. Reći ću samo režija da vrati, drži ga u kadru. Potpisan je kao Aleksandar Bavšić, mladoženja i voditelj Informer TV-a. Hvala režija. Mnogo je dobra ta fora. E, sada se vratimo na Aleksandra. Ovog... Otkri se da vidimo. Na zaljubljenog. Kako ste vi normalni? Ovaj govaj ga bučan, stvarno niste normalni. Stvarno niste, ja maj, gledaj ovo. Postane se sledeće. Ej, ja moram da snimim njuki stage. Što? Jutro dođem laptop tri puta. Petim glavu. Da, slučno, kako sam igrao, udarim. A zato, ti znaš da je ona... I vinjenje ne prima samo cveće. A? Samo cveće, da. Ljubka, poslaću ti najveći buke sveće. Ovo je zato što sam te tukao pod šatrom. Ja nadam se da naši gledalci znaju da ovo stvarno ništa nije namešteno i da smo mi ovaj muški par zaista probudili. Ivona, molim. Je li Miloš spava u pantalonama zato što je poslednji došao ili iz drugog razloga? Ne, zato što je Balšić spava golo. Pa to, to. Hvala Mili, to sam i hteo da čujem. E, to znam ja šta ste hteli da čujem. Dobro. Doviđenja, ovaj program sme posle ponoći. Doviđenja. Pisat ćemo gore i neprimeren sadržaj. 18 plus. Moram da vam kažem, Kija i Stanislav, mi zaista nismo znali šta ćemo zateći u sobi i sad se malo kajem što smo ušli, tako da, doviđenja. Nama je super odavde, ja sam zavila naočare, bolje da vidim. Čekaj, čekaj, Milice nešto užužbano hoće da nam kaže. Ona je sredo koji ti stavila u krevet. Dakle, moram da izjavim. Jesi ti skinula Bašić? Da mi da još dva dana ovde odmora. Pokaži gde. Meni sedam. Da? Meni isto još dva. Zato što sam ja bila ta koja je Miloška, Maja, Liso i ja stavila je u krevet. Mislim, Bašić smo stavili u krevet. Jeste ga vi iskinule? Ne. Dobro. Imali smo zanimljive momente, ali sad nam je da televizija. Onda se odjavljujemo do sledećeg uključenja. Vidi, samo da nastavite sa ovim uključenjima, odlična su. Milica je gda u majke dobrano. Čujemo se kasnije. Čujemo se, Ivona. Hvala. Hvala. Pa kako posle ovakvog uključenja? Ja sam morala da stavim naočare da bolje vidim, jer ovo je zaista wow. Mislim, spontano, ali mislim da je Mili pobedio sa buđenjem. Apsolutno, Urban i Mili. Urban i kažu, ja sam slušao Urbano, a pustili smo Jelena
Meni je to bilo skroz simpatično. I sviđa mi se kako je izimitirao Vjericu ili Vjericu? Radetu. Vjerica, sam rekao dobro, Vjerica. Yes. Dobro. Sviđa mi se kako je izimitirao. Tako da i kao nešto ajde, urbano. Ajde, ti si uglavnom prisustvovala svim dešavanjima koji su bili u Rosićima. Ja moram da ti kažem... Mene interesuje ovo, ajde da pripremi režija, upravo, naredni prilog. A ona klupa. Videla sam i moram da kažem sve ovo, moram da se podsjetim. Ipak kažem, malo je bilo rakije. Tako da, piše lepo gore, izvinite, tako dalje. Ništa, režija, da vidimo i to kako naš glavni urednik proslavlja u Rosićima. Kako se diže klupa. To je to. Otac i sin dižu klupu. Trebao je dobar trening za ovo. Evo mene snimam. Čuli smo malo pre šta nam kaže režija. Ajde mi da prenesemo gledalcima. Pre svega da pozdravimo sve koji su gore u režiji. Nećemo po imence da nekoga ne preskočim. Nisam siguran ko je došao posle trenutka kad sam ja poslednji put ušao u režiju. Ali u svakom slučaju pozdrav za sve naše drage kolege koji produkcijski učestvuju uopšte u ovom programu ova tri dana. Naravno, pozdrav i za sve koji su učestvovali juče u direktnom prenosu na našoj televiziji, a koje je pratilo preko 500.000 domaćinstava. Pa, to je samo, mislim da ima čak i više zbog linka besplatnog na portalu. A društvene mreže... Znam da je moja mama pratila sigurno, jer znam da mi je rekla, skloni se, nosim si u kataru. Tako da znam da je ona pratila. To je sigurno. 500.001. 500.001. Definitivno više od 500.000. Da. Hvala režiji. Nema šta, oni su bili, iako se ovde ne vide, ali oni su i takako i upravo sa nama. Vidi, hvala režiji, pre svega što su to moje kolege sa kojima delim par dana radim gore. Da, i ti si u režiji, znaš kako, koliko je to teško nastup, mi se žali. Tako da, oni su i bili u Rosićima, izdržali su i zabavu i sve i došli i opet ovde da rade. Nema šta, došli da rade, svi. A i bit će sve više i više kolega u redakciji. Malo pre sam video koleginicu Zvezdanu iz političke. Da, polako popunjavamo redakciju. Jedva čekam svi da se rade. I sa njima ćemo pričati, naravno, u toku ovog info jutra. Čekamo samo da svi pristignu i onda ćemo... I mene zanima, je li ovo ošte? Neću isprobam, je li ovo radi uopšte? Ja nisam ni jednom video da je upotrebljeno. Možda da budeš ti pionir. Iskreno, za svaki slučaj...
Svaki slučaj, bojim se. Bojim se trenutno u programu, ali kad se završi, sve probaću. Pa vidi, s obzirom da sledeće što najavljujemo je atmosfera kakva je bila, mislim da je sasvim normalno da uzmeš megafon i najaviš. Bojim se, ne znam kako će da zvuči. Ali atmosfera u Rosićima neka krene sad. Ne zna se da li je više hrabar lud, na put mu može stati samo Boži sud. Kuću prodaš po provoda, žene su ti moda, sa brakova i razvoda, pravi mu ti voda. Kuću prodaš po provoda, žene su ti moda, sa brakova i razvoda, ajmo džuskanje! Svi za vama žude, devojčice moja, vesela i mila. Mladost nam je sada, da širila krila. Ajmo svi, lutka sta si ti. Ajmo drugari. Zavoleo ja, lutka sta si ti. Takav sam i ja, zato sam te dušo. Zavoleo ja. Ostaće pesma do poslednjeg boja. Jednoga dana žalit će mnogi što nas više nema. Ostaće pesma i uspomena na poslednjeg boja. Informer me, žajme, družba! I za mene se to
svoje pota, da bi polju za života, zaljubim se i ne žalim, dokle neću da ostarim. Uvek nosi. Ako nisi izprošena, ja sam došao da te prosi. Domučko! Žutka, žutka! Ajde samo da pozdravim i moju Milicu nakon ove pesme, ovog uključenja. Šta kaže, žedna, a? No ko... Ja, no tako, dobila je ovde aplauz od... Dobila sam nekoliko od članova naše redakcije. Hvala vam, hvala vam. Da, to je bio the finest moment of my life na žurci. Pa šta kažeš, atmosfera, mislim, ne može se prikaže atmosfera koliko je bilo dobro. I znaš šta je najvažnije? Što je Vučko zaista od početka bio veseo i podigao sve nas da budemo još veselije. Najbolje je kada domaći je najveselije, je li tako? Ali u svakom slučaju su svi gosti pomogli da to bude na pravo mogućem nivou, a posebno ove zvezde naše javne scene koje smo i videli u ovom prilogu. Jedan od njih je i Vera Matović i evo sad ćemo da čujemo, Vera je pevala i uživali smo, a da čujemo šta je ona rekla nakon toga. Vera, kako je bilo na žurci? Čulo se, vatromet je sve doprineo da budemo veseli. Kao vatra da je bila i u šatoru i van šatoru. A u čemu ste vi to nama došli? Pa ne znam, slikanje. Ako može da slikaš, ti slikaj. Jel to kamp kućica? Nije kućica, nego kamper. Šalim se, kućica. I kuda vi idete sa tim kamperom? Gde god budemo hteli. Na odmor, na Zlatibor, na... Jel idete van Srbije? Kako? Jel idete van Srbije? Grčku, evo, ako Bog da, idemo. Bili smo, a opet ćemo idemo malo da se vrčkamo po Grčku. I jel vi vozite? Pa evo, jesi me slikala do... A recite mi šta sve ima u vašoj kamp kućici? Dvosoban stan. Stvarno? Da, ako znaš šta ima dvosoban stan, to ima i ovo. A ko pere sudove? Pere sudove? Pa, muž, ponekad. Neko šta? Nekako kazi, ali moram da ga malo kazim, jer ja kažem, na granici pitaju me samo kad se vraćamo iz Grčke, Vera, zašto vi stalno vozite? Ja kažem, moj muž je Kinez, on je Lenčuga, tako se neko zove. Hvala vam, Vera, puno, srećan put! Šalim se, nije Kinez, nego ne voli da vozi, čekaj šta si na vrata, hvala, hvala. On ne voli da vozi, pa zato meni prepušta sve. Jer sam ja stvarno pažljiv vozač i volim. A i on vozi lepo, ali nekako više voli kad ja vozim, a ne on. Znači, ne idete u hotele, nego sve imate u vašem kamp kućici. Tako je, bravo. Dosta nam je aviona, kamiona, vozova i ostalo. Kola, nego smo baš hteli sebi da priuštimo, a ovo već 20 godina koristimo, tako da smo skepisa sa... Idemo, stanemo gde hoćeš, idemo gde hoćemo. Ja imam sad jedno nezgodno pitanje koje vaše koleginice nikad ne vole da čuju. Koliko vas je koštalo to zadovoljstvo? To treba da pitaš tamo, nemoj ni da pitaš, to nije vredno. Da pitaš uopšte, neka ukucaju pa će da vidim. Vidimo se, Vera, polako samo. Uživajte, želim i Porneru 105 pa opet. Nastave njegova deca, kao što sam rekla, ima ih šestoro, kaže, barem još jedno. Ja kažem, zeraj do majke Jugoviće, do 9. Hvala, vidimo se. Moj suprug, evo i on je tu. Hvala, laku noć, čao.
zadovoljstvo videti Veru Matović. Viš kako se dolazi na žurku, pogledaj ovo. Vozačka je tuga pregolema, a? Nisam znala da je tako došla, ali ja sam se iznenadila. Kažem, ima dosta stvari ovde koje nisam mogla da vidim, bila je zaista gužva. Pazi sad ovo. Vidi moja Milica šta piše. Šta kaže? E, sve da kažem šta, neću, ajde. Ne, nema veze, pozdravio sam je u programu i evo je poruka stigla. Lepo, pozdrav za Milicu. Što znači prati svakom trenutku? Nema šta. 500.002. 500.002, dajde zapišemo, 0,2 dodato. Znači, javite nam se na telefone da dodamo još ko nas prati. Svakako, jedna stvar koja mi je bila zanimljiva, koju nisam videla, ali zato sam i stavila na očare da što bolje vidim ekran, ja sam čula, ovako sam pomisla, ko je ova budala što priča na mikrofon, šta priča, je li normalan čovek, šta se ovde dešava? Tako o kolegama, je li? Nisam znala šta se radi, kome se radi. To sam pomislila. Pa jesi videla šta mu se desilo na kraju? Videla si kako se probudio čovjek? Kako se probudio, a sad će gledalci da vide ko nije juče pratio i u osnovom koji je bio i koji nije video, kao što nisam i ja, kako naš Aleksandar Baušić ili ti Aca prosi našu koleginicu, kraljicu šera, Jovanu Jeremić. Slušajte me pažljivo. Ja nemam Rolex, ali evo dok klečim na nogama, udaj se za mene, Jeremić i Jovana. Slušaj, ja sam već jednom bila udata i to mi više nekako nije prioritet. Sad mi je prioritet da budem srećna. Ja znam da je vaš prioritet da budete srećna, ali pored mene vaša sreća bit će večna. Tako da se i to rimuje. Ja u rimama pričam i nijedna priča neće biti drugoj slična. Tako da, eto. Moj ti je savjet da nađeš neku normalniju. Život će ti biti lakši. Ja ne želim da nađem neku normalniju i ne želim da imam neku formalniju i zato evo dok sam na nogama, udaj se za mene, Jeremić i Jovana. Stani, šta mi radite ovde? Ne mogu da se udam, ne udajem se. Ne mogu, jednom sam bila udata, da sam se ja udavala svaki put kad su me prosili, ja bi do sad bila 5 puta u braku. Minimum. Hvala tebi na ovome divnome, ali ja bih ipak ostala dosledna svojoj slobodi. Ja moram da se zahvalim Jovani na divnim rečima, molim jedan veliki aplauz za Jovanu, ako može. A ja vama da kažem, iako sam odbijen prvi put, to neće biti poslednji, ja ću nastaviti, doći ću i u Pinkov studio da je zaprosim, tako da nastavite da pratite, ja nisam stao. Hvala tebi na toj hrabrosti i treba biti hrabar da priđeš Jovani Jeremić, nije to baš tako. Aco, mili i ja smo s tebe, cela naša redakcija, svi smo s tebe, gledali smo te, bodrili smo te odavde. Kakve su prve reakcije? Možeš li doći k sebi? Samo seko, izvinjavam se. Jovana te je odbila, sve razumemo. Koliko dugo si ovo želao, planirao, sanjao, maštao? Mili je jako dobro upoznat sa celom mojim idejom. On zna da su moje ideje i moje namere bile čiste. Iz srca. Ja sam prišao, čak sam u stihovima pričao. Ja sam se oduševila. Da, kao i uvek, da. Pa dobro, meni često priredi tamo kada imamo onaj naš program, on mene uvek najavi kroz stihove. A meni ništa, nikad ništa. Doduše nismo ni sedeli zajedno, nema veze. Hoćeš ti da se... Pa nemoj šta sad ja dođem, onda je kao rezervna opcija, kao... Hoćeš sad ti da se udaš, šta? Ne, evo, sad stvarno moram da se dovedem u red. Ove, i da, stvarno sam došao na tu ideju.
jer sam pratio i rad i celu situaciju i stvarno sam htio da uradim nešto što je originalno, pogotovo što se tiče stihova, pogotovo što radim sa kolegama kao što je Mili koji jako vrednuje taj lirski, poetski izraz. Da, da. Ja sam se nadao da će ali to vidi, da prođe. Ali vidi, nisi je šokirao pretarano. Ja sam očekivao da će ona biti u većem pa ne, stanju šoka. Ja, ono što sam ja uspio da čujem pored mikrofona je da sam jako simpatičan. Dobro. I da je moj pokušaj bio jako smeo. Ono što ja imam da kažem Jovani jeste da se ne bude čudila ako se pojavim u jutarnjem programu njene televizije i opet budem došao sa prstenom, zato što ja ne neću odustati. I onda je samo ovo uradi na kraju, molim te. Eto, dobro. Tako da ja sam stvarno dao sve od sebe. Nekad. Čak mi je Mili davao savete kako to da uradim. Hvala ti. Hvala ti puno. Hvala ti. Pa rekao sam onda Kleku da nabavi neko cveće. Da, da on mi je čak i dao taj moment. Znam da nemam Rolexa, ali evo dok klečim na nogama, udaj se za mene Jeremić Jovana. Ja sam stvarno probao, nisam uspeo. Ali opet ćemo Mili ja smisliti neku sledeću tako. Više sreće drugi put. Moj Baušić. Moj Baušić. Vodimo te u sebe smo. Hvala ti, Jovana. Da, hvala vama, izvinite što sam vam, što, ako sam vas uznemirio ili nečemu, bilo čemu sličnom, ja sad idem da popijem. Pa ideš opet da sediš pored Jovane i da se nadaš da će se nešto desiti. Hoćeš prilaziti još Jovani večeras? Molim. Hoćeš prilaziti još Jovani večeras? Ja ću se stvarno potruditi da joj priđem, ali ne znam koliko će to biti učinkovito. Dobro. Hvala vam puno što ste me saslušali. Dragi gledalci, nemojte nikada da odustajete od ljubavi. Uvek idite napred i ne odustajete od svojih snova. A Jovana Jeremić će biti moja. Sad je jasno zašto sam se ja onako začudila i pitala se ko ovo priče, kako se ovo glupo. Ali izgleda da ga je prošlo. Videli smo u prethodnom uključenju da ga je prošlo. Videla si da se probudio i na koji način. Pa to da, ali... Ali dolazi u redakciju, kao što je Ivona rekla, i tebe će da zaprosi. Ne odustaje čovjek. Molim te, nemoj, ali svako ko nastavi za Jovanu, ja mislim da ti je tu najbolje i svakako bih rekla da kako je krenuo u ovom intervju, mislila sam Milija će da zaprosi, ali je samo zaplakao. Dobro sam u Rime. Imamo Ivonu ponovo u uključenju, je li tako? Da vidimo ko je još... Ko je budan, ko je trezan, ko je još uvijek pijan. Ko je budan, ko je trezan, ko je još uvijek pijan. Mislila sam da će baš... Jel nas čujete? Čujemo. Šta mi je sa smehom? Da li si prosio još nešto posle Jovane Jeremić? Pa, razmišljao sam. Koga si hteo? Ne znam. Možda Milija. Milija? Možda Milija. Ali te je Milija odbio, tako sam čuo. Milija je bio čovjek, ali nešto nije nešto. I onda posle Milija si tražio po ovom imanju koga? Koga sam tražio? Pa ti znaš koga si, ja ne znam. Ja sam tražio. Zinu! Zinu si tražio? Jesam. Da. I nisam je našao. Nisi, otišla je za Beograd. E, pa Zina... Daj neki stih za Zinu. Prođe leto, ode Zina, a po meni ponestade Rima. Ne znam više da kažem šta imam, osim da si bila gotivna. Zina. Bravo, Mili, oduzeti Baušić Slavu. Niko meni ne može dobiti. Jao, mislim. Čula? Biće i ti zvezda nekad. Malim, biće i ti zvezda nekad. Biće. Čula sam da si ljubomoran što je Petar bio više u kadru od tebe. Nisam ljubomoran, nego sam rekao Petru, Petar je ljubomoran na mene prethodnih 6 meseci i onda sam samo rekao sam da je Bog uslišio njegove molitve i da i on bude jednom na televiziji. A reci mi jezi. Da, šta? Šta da kažem? Ne, interesuje me da li je Aca sit. Ovo su neke šifrirana pitanja koje ja stvarno... Evo, ja sam dobar čovjek, ja ću ti dešifrovati pitanja, uprkos tome što si sinoć bio... Dobro, bio si vesel. Dobro. To se u srpskoj tradiciji kaže vesel. Dobro. Jeo si trav, pasos. Ali sad bez zezanja. Oni se svi smeju, niko ne sme da ti kaže, a ja smem. A jeste sad. Pasus. Jeste, poleteo sam na mesec i... Čekaj, ima ovde jedna zelena travčica.
Dobro ste ovo, dobro ste ovo smislili. Nismo smislili! Nismo smislili. Nego se ne sećaš. Kad? Ovde ispred smeštaja? Da, da. Na ovoj livadi ovde kod bazena. A, pa to je bio revolt onda. Zbog Jovane Jeremić? Pa daj, zato što nisam mogu da uđem u svoju sobu. Ajde, prvenstveno zbog Jovane. A zašto nisi mogu da uđeš u svoju sobu? Zato što je kolega... Zato što je kolega koji je bio zadužen za čuvanje ključeva, prosto ih dobro čuvao, tako ih je dobro čuvao, da nije bio tu! Ja nisam mogu da uđem, ja sam ovdje išao bauljao. Po mraku, Miloš je naravno nestao, nismo mogli da ga nađemo. Gde si Miloš ti bio? A ja sam pasao travu, kada si čuvati. Miloš je nestao u šumi u datom momentu, u mraku. U šumici? Da. Sa kime si to? Da. Sa kime si nestao u šumi? Sam. Ali toliko mu je bilo loše da nije mogao da nam se javi gde je. Da. Pa smo ga mi tražili tu po mraku, buljali malo, ali javio se jednom trutkom i rekao: evo me! Tako da, eto, to je to. Ne, u jednom trenutku su me dozivali, a ja sam bilo bi loše. Ja sam pio nešto što inače ne pijem i oni su Miloše... A šta si pio? Miloše... Paradžu. Rakiju, da. A nisam imao stajnje da im se javim gde sam. Jedno su se ono uplašile. I onda sam mi rekao, tu sam. I onda sam otišla iza i našla me kako ležao. Tu si ležao. A, da! Tu ležao. Ležao si u šumi. Pa ležao sam tu iza kuće u šumi. Pa jesi i ti pasao travu? Ne sića se. Ja sam bio sit, ali nisam pasao travu. Ti si se radio bola. Ja sam sada pristao da spavam sa direktorkom programa i da delim smeštaj misleći da će to kao da mi pomogne u karijeri, razumete? I vič. I više nikad. Znači, zašto? Da ja propustim sve ovo. Da ja do dva vodim visokoumne razgovore. Da ja pričam do dva sata o knjigama, o putovanjima, o ne znam ja čemu. Da ja sve ovo propustim. Nema, znači više spavam od sada sa portirima. Nema. Pa ti nekoli kaži urednici, ljudi. Sa produkcijom spavam. Pa najbolje s gadancem. Nećeš nikada da propustiš. S gadancem najbolje, mi se i onako slažemo. Gadanac i jasno. Bolje da si prešao kod nas, Petar, jesi inač spavao u bračnom krevetu, bilo je mesta i za tebe. Pa kakve to veze ima, gde je Petar spavao? Imao sam ja mesta i ovde. Nisam da ne propustio. Nije problem, nego sam propustio, sve sam živo propustio, sva dešavanja. Samo dve kućice od nas, samo dve kućice, ništa se nije čulo, bre, mnogo ste diskretni. Pa kako da se čuje, pa diskretni ste mnogo. Ja sam ja popila sinoć, broma zepa, sad se ništa nije čulo. E, živote lutalice. A Miloše, ti si bio obučen. Pa nam je skratio život. Ko tačno? Miloš. Miloš. Ali više mi je Miloš. Mene više Miloš. Zato što leži ovako, ovako prvo, pa ovako. Nemojte da... Ne, nemojte. Na granici sam između da mi je baš super i da mi je mnogo loš. Molim te, ustani, molim te, ustani. A kad se krenula da mu skidam, prvo izuva patike. Šta da mu skideš? Aha, patike. Ali, maki, maki. Samo nemoj čarape, nemoj čarape, ne, maki, maki, sve samo. Ne, rekao je, nemojte me zaključavate. Ako, a pored je bazen. Oću u šumu. Ja kažem, mi ćemo da ih zaključamo, jer onda nemaju kud. Da. Jer mogu da skoču u bazen pijani. Plašile se, da se ne udave. A normalno. U sobi gasna komora. Jo, to je tačno, moram posvedočiti. Moram priznati da mi je vid malo... Tijana se neće javiti. Oće sve bio sam. I spavao je s Balšićem, mislim, u sobi. Tijana, šta ti kažem? Ajde, hoćemo neku rimu iza Tijanu. Ne, s obzirom da se ne sećam te tog pašenja... Trave. Trave, ne znam. Loše, oprosti. E, ali samo mi nije jasno. Ti si bio skroz obučen sa čarapama. A ti si bio skroz go, bez gaća. Sam, jeste sad bez gaća. Bio sam u boksericama, skinuo sam sve sa sebe, zato što bilo mi je loše, nisam mogao na krevetu da spavam, ja sam se onda bacio sam se dole i tako mi je bilo verovatno prihvatljivo da spavam. Prihvatljivo je bilo da spavam. Ne za sve verovatno, ja sam stvarno ta osoba, ne znam šta je radila, ali
Tako da je to. Ne, pretrali smo, baš smo. Da. Dobro, iskreno, bojice su nas stvarno malo ovako učeni. Pretrali smo, nismo ništa jeli. A bili smo veseli, ajde. A još kaže Lidija, što nas niste još ostavili? Zamisli da jesmo. Pa da jesmo, lepo bi uspavali. E, pa nekoga bi zaprosio sigurno da sam, da smo... Šta, šta, šta kažeš? Onda bi zaprosio nekoga, sigurno bi uspio. Bilo koga. Bilo koga. Neko bi rekao da. Tako je. Neko bi rekao da. E, ja sam smislila novi fon. Ona gospođa iz kulturno-umetničkog društva, ona... Moram da te, Vunjako, obavestim, upravo sam smislila novi projekat. Mm-hmm. Aleksandar Bavšić u glavnoj ulozi, emisija se zove Udaj se za mene. Reci da. I... Reci da. Ne može, tri mi trebaju. Hoće s telefonom da radi sam. Tri mi trebaju i Peceljka i kada neka pristane, idemo u opštinu, pravimo svadbu, opšte narodno veselje, 500 ljudi. To je to, gotovo, smišljen projekat, potpisujemo sutra ugovor. Hvala, eto, čuli ste, ja ne znam. Wow! Dobit ćeš svadbu za džabe, sve će ti organizovati eto. Milica, Vunja. Biće tenzije više nego, nego pred normalne svadbe. Ja se trudim da budem pametan. Ono, dođeš na ovaj proslavu, malo paseš travu i dobiješ projekat. To nije zbog trave, nego zbog... To je zbog prosidbe u rimama. Zbog prosidbe u rimama? Da, potrudi se sljedeći put. Petre, Mašo, računajte da ćete imati mnogo posla. Ugovorili smo novu emisiju. Mene, Maja, još zanima kako je tebi bilo. Toliko sati je live-a, ti si bila u režiji svo vreme. Pa evo, mislim, bilo je dobro, stvarno, bilo je odlično. Ocenit će nas gledalci. Ove, da, naravno, što kažem, Milica, ocenit će nas gledalci, što se tiče nas i te tehničke ekipe, tehničke podrške i cele produkcije. Ove, mi smo dali maksimum od sebe i to smo celo poverenje koje nam je gospodin Vučićević dao i dokazali, pokazali i napravili sve kako treba i to je bilo sve vrhunski onako kako treba i da bude. Eto, to je to. Što se tiče naših kolega, svi smo tu, znamo se i godinama, neki koji znamo malo kraće, svi smo tu kao jedno i tako će biti i na nekom drugom mjestu. Hvala ti, Majo, kolege, Kija, Stanislave, mi se za sada isključujemo, ali ćemo se javiti sa još anegdota. Hvala Ivona, hvala svim kolegama. Uživali smo. Ništa, vidi, toliko godina poznanstva sa Markom iz zajedničkog rada, prvi put smo uživo u programu. Marko Stepanović, zamjenik našeg direktora ovde. Marko, dobro došao. Dobro jutro. Bolje vas našao. Da, jeste malo čudno ovako, kao znamo se, ali prvi put smo ovako nešto, da pričamo uopšte na televiziji zajedno s tobom. Ja nisam baš tako često na televiziji. Da. A dobro, okej, okay. Ali vidiš sad ovo, imamo i nove projekte u planu. Jeste, da, pitanje je koliko će trajati taj projekat, nezahvalno, da li će trajati... Pa do podneva danas, ja mislim da će trajati dok se svi ne otreze. Pa ne, mislio sam koliko će mu biti potrebno ako zaživi projekat da nađe... Da nađe mladu. Da nađe nevestu. Pa to ono kao bachelor, pa to je to. Da, a mada meni deluje da je ovako uporan i da može čak u prvoj, da bude samo jedna epizoda. Pa, pazi... Misliš odmah da pristane? Da, odmah da pristane. Mislim da nas mnogi gledaju sada i možda se javi neko. Da, javite se na Informer... Dopadljiv je mladić portal, sajt, Bašić. Naći ćemo neki e-mail, nešto, neka stavi režija gde može. Dajte mu, stavite njegov broj telefona. Sljedeći put kada uključimo Bašića, stavite broj telefona uz ovo mladoženje. Možemo da napravimo mail bašić@informer.rs. Udaj se za mene. Udaj se za mene @informer.rs. Eto, da, i da vidimo, možda se stvarno neko ili da preuzme ovu emisiju, ja. Rekli su mi da. Na primjer. A on neka napravi emisiju, rekli su mi ne. Baš dobra ideja. A? Baš dobra. Kako ti je bila? Meni je bilo super. Ti si bio tamo, videla sam te. Mislim, ne mogu da te ne vidim. Da, ne mogu, Informer TV. Da. Nije moglo veće da bude da piše Informer TV. Pa bilo je super. Moj generalno osjećaj, ja sam, debitovao sam na Rosićima. Rosići 22... Jesi ostavio srce na teren? Baš sam ostavio srce. Da, bile su takmičarske igre. Ja ne volim da gubim, eto, ali... Šta sam čula nešto da... Čekaj, da si ti učestvovao ono sa grofom u onoj spornoj situaciji sa jajetom? Sa jajetom, jes. Mislim, još uvek sam tada bio ovdje u zgradi i pratili smo direktno. Jesam, da. Ti si bio. Da, taj sam. Niste me prepoznali zbog kačketa. Jel jest? Vidi, ali je zamjenik direktora, smemo da ga provociramo, a?
Pa sad je ovdje kao gost, zaboravit ćemo kao šta. I tako ti klizeći gde god stigneš. Tražim rupe u zakonu. Klizeći gde god stigneš. Pa sad tako ispada. Čekaj, je li stvarno neko pobedio neka ekipa ili su svi kao na kraju pobedili? Pa ne, svako, malo ne, tako smo se podelili da je svako u nekoj igri pobedio. Vučenje kanapa, ne znam, crna i žuti su bili u nekoj... Šta je bilo najteže? Najteže? Jaj. Vučenje kanapa. E čekaj, to je varijanta, važno je učestvovati na kraju bila. Pa, a ove medalje tako su svi krenuli, videli... tako su svi krenuli. Na kraju su svi dobili medalju nekako. Ko je pre stigao do medalje, on je uz... Pa vidiš, a Baušiću medalja nije pomogla. Pa eto pomogla. Da on je ne takmič. Nije mu pomogla medalja u ovom trenutku. Da, nije to prepoznala Jovana Jeremić. Za sad. Možda tvrdi ona Pazar. Dobro, okej. Okay. Poslaćemo ga u jutarnji. Da, da, da. Tako misliš. Eto, pa još jedna ideja da ga pošaljemo u jutarnji i da iznenadi. Dobro, i ona se dobro postavila. Iznenadio je on nju. Dobro, vidjet ćemo. Možda je bila zatečena, pa kamere javno. Vidjet ćemo šta će kao, se dešava. Da prespava kao. Da prespava malo. Da, možda da. Danas se... Jutro pametnije odreći. Šta misliš, je li to očekivan odgovor ili neočekivan? Pa, ne znamo, kad je Jovan Jeremić u pitanju, ne znam... Mislim da bi bila veća pompa da je rekla da. Pa da, ne znam... A i mislim da bi Baošić bio u većem problemu. Da, ne znam šta bi se onda desilo. Mislim da je ovako nekako išlo sa linijom manjeg otpora. I ona je išla linijom manjeg otpora. Vidjet ćemo da li ima tu nekog nastavka, ne znam. Dobro je bila postavka. A dobro, generalno, ceo jučerašnji dan je protekao sve najbolje sa posebnim onim šlagom na tortu, uključujući i tortu, ali vatromet je stvarno bio fenomenalno. Ne znam, ja stvarno nisam neki stručnjak za vatromete, ali znam kad je nešto lepo i kvalitetno. Tako je. A to je svakako taj vatromet bio sinoć. Fenomenalno je bio. Baš je onako, kao kažem, za kraj večeri bio obeležen. Je li tebe zvala mama? Molim? Je li tebe zvala mama? Nije. Ne, Baošića je zvala mama. Koga je zvala mama? Stazi, ovo je insajderska informacija. Insajderska informacija, da, ali ne znamo šta se desilo. Sačekat ćemo Acu da dođe kod nas i moram jednom priliku... Da ga pitamo sad, a? Da ga zovemo njega, da pitamo šta mu je mama rekla. Nešto na kratko da režije, da ih pozove, samo da vidimo šta se tačno, šta je mama rekla. Šta mu je, da li mu je možda nešto prigovorilo za Jovanu Jeremić? Ili je možda rekla, sine, uporni, budi, reci, imamo ovo, imamo ono. Znaš ono, nije bitno šta ti žena misli, nego majka. Jeste, to je balkanski tip. Jo, Edipovci moji. Pa to, mi to definišemo kao balkanski tip, tako nam je lakše. Možda nije pitao, možda mu je mama rekla šta će ti ta, ili mu je rekla budi uporniji, ajde, samo napred, prepoznalo. Ništa vidio, apsolutno zaslužuje jedan intervju dobar i da bude gost našeg podcast. Ispovest šta se sve dešavalo. Mislim da je bilo toliko toga da mi ne znamo. Ako se seća, možda da zovemo još nekoga ko je bio sa njim. Da li se Jovana seća? Ona bi rekao se seća. Dobro, ona mislim da je Jovana pila kaficu. Da li njoj se žao i krivo? Žena radi sada vikend jutro. Mislim da nije u redu da štuca toliko. A, da. Vidite. Da li je vidimo? Mogli bismo ovdje? Prebacimo ovdje na... Na ping da se prebaci. Na ping, da. Svaka čast. Gde je daljinski? Evo, kod mene? Ne diram. Bolje telefonom si. Šta je bilo još zanimljivo? Pa... Ne znam, generalno, ja mogu samo da pričam o nekim... Mene si video, je li tako? Da, jesam. Jesam bila kritična? Ne, nisam. Dobro. Ti si obeležila sam kraj večeri, posle vatrometa nastupala Kia. Posle torte Kia. Tako da nije kraj večeri bio... Ja sam bila MC, ja sam išao vatromet i ja sam na mikrofon govorila yes, prelepo. Da, dižala si atmosferu, da. Čekaj, ajde pitamo, a reakcije su bile neke? Ajde, ipak si ti toliko prisutna na društvenim mrežama. Ne. Ne, isključila sam. Isključila sam, isključi mi telefon. Nego je reakcija okolo bila... Sklonite mikrofon. Zezali su me, naravno. Ali ne, bila sam vesela tu pred kraj. Zaista je bilo, vidjelo se na kraju da smo... Održali ste prenos, nema šta, držali ste prenos. Prenos je još trajao, gledanost je postojala, tako da nije to ništa. Sve je to proteklo odlično. I sam taj kraj večerija. Ja ne znam i dok li je to trajalo. Ne znam, mislim da je trajalo još duže nego. Ali meni su govorili, ajde sa nama, budu tamo ceo vikend. Ako ne, hoću da ostanem ovde i vidim sad kako uživaju tamo u kafici. Izgleda da je ovaj treći dan najbolji. Da, taj after. Vidi kako su se opustili. After Rosić. Da, Mili... Da, gledamo sad upravo i atmosferu kakva je bila tamo. Ja sam rekao, a slažeš se,
svi nespojivi i spojivi da baš su došli. Ovi koji su se svađali u našim emisijama, tamo su se grlili. Tako je, tako a Boga mi bilo i neki koji su onako bili neprijateljski i rastrojni. To nisam primetio. Prema nekim ljudima onako. Ja sam bio fasciniran za jednog od naših gostiju koji se popeo na sto. Meni je to bilo fantastično. Jednog od gostiju ovde iz studija koji je juče u Rosićima. Bože, ni to nisam video. Gde sam ja bio? Pa ja sam gledao u prenos. A, dobro, da. Ko? Vukilić. Pa, mnogo nisi pelao, tako da ne. Ne znam, ja sam generalno imao osjećaj, nije neki moj da je sve proteklo nekoj baš onako lepoj energiji, što ti kažeš spojne spojivog i nekako tako je sve funkcionisalo. Ja gledao sam malo i to sa produkcione strane i organizacione i što se tiče, ne znam, i hrane i pića i sam prenos kako je to izgledalo. Gledao sam na momente. Ja bih rekao da je to stvarno ispraćeno. Generalno, ceo paket je protekao baš, ja sam baš prezadovoljan. Ti si ovde kao čovek koji učestvuje u celokupnoj organizaciji i uopšte u izvođenju celokupnog projekta, yes. Zbog toga smo te i zvali. Yes. Šta misliš da ostaneš još malo sa nama, a mi da pogledamo u stvari koliko se pojelo i popilo? Kaže, u jednom trenutku nestalo pa se dodavalo hrane. Ja nisam jela, tako da, eto. Yes, ali ako ima gibanice za danas, neka, Erke su ovde koleginica, tako? Dajte tako, nam Viber gibanicu da uključimo. Molim vas, poštom pošaljite. Ajde da vidimo koliko se pojelo i popilo. Ko je ajde, sve da vidimo pevao? Ko je sve pevao. Ajde. Oj, da vidimo. Otkada te ne... Jedan veliki aplauz za Rašu Divnu. Kakva najava je, kad ljudi vide me, znaju da pomisle, da on najgore. To se pretvara, sve živo zavaram, a svaka pomoć mi dobro bi došla. Sećanja sam zalovila, ali nisam go pobedila. Noći, uzmi me od hladnih noći do... Da ovo je potreća na moje detinstvo, evo majke mi. Ovako je bilo u mojom kapicu. Voliš li ti mene, da li ti je bar mažao? Odkad se nisam nasmejala. E, kad mi znam. Čudna jada od Mostara grada sve od rani pa evo do sada sve od rani pa evo do sada od našeg domaćina mučka za sve prisutne. Ispio si mene, ispio do dna, sad ti treba druga,
Hoću ja, bacio si čašu, razbila se sva, ne treba ti ona, ne trebam ni ja. Bacio si čašu, razbila se sva, ne treba ti ona, ne trebam ni ja. Ne trebam ni ja. Stolom, čeka te meso, ako hoćeš imaš ga. Moja je cura, luda ko bura, i neće se puniti, neće, neće. Što ćemo noćas, ti i ja i ona, utroje se ljubiti, ajmo sad! Nema šta, visilo se iz plafona, što bi se rekao. Ludilo!
Ludilo. Šta ništa je era, ovo? Šta uradi, a? Kakva atmosfera. Odmah na pesmu, ja sam pauk na plafon. Veselo, ja sam gledao malo i Kiju sad kako ona gleda sebe, šta je, kako ona radila, vidiš što sve bilo vidi, veselo. Meni je teško da je prozivam jer posle neću moći da radim sledeći put. Nemoj, pusti, čekaj, čekaj. Dovoljno je ovo što vidimo. A mogu ja samo nešto pitam, vidim sad na sajtu, gledam šta kod na našem sajtu piše o žurci, pa Ana Nikolić se pela na 100, pa sad povezane vesti. A vezan za žurku, Ana Nikolić se provodi s Kijom. Kockarova otkrila detalje razgovora s pevačicom. Šta ste pričali? pričali smo o tome kako je rekla nećemo čitamo portal. Pričali smo o tome kako je život lep. A? Je, život je lep. Pričala smo, ne, lagala sam. Vidi, kad je Balšić onakav blam napravio, mislim da možeš i ti da nam odiš neku tajnu. Pričale smo, to sam izmislila sve, došla je naša novinarka kod mene, rekla, izmislila sam. Došla je novinarka kod mene i pitala me šta ste pričali, naravno da neću kažem šta smo pričali, pričali smo nešto malo ozbiljnije, neke stvari, nebitno sad da pominjem, ali uglavnom, ja rekao, i onda šta sam tu napisala, tako da... U principu, slažem se sa svim. Vidiš, Marko, ti držiš sada ispred sebe, dakle, Kija pokazuje na telefonu. Ja ovo sam se slikala. Ne, to mi je mama kaže, vidim te tu sa nama, mi se slikale da šaljimo mami moje, tako da... U tom trenutku... Neće Kija ništa da nam kaže, nema šta. Ne, neću sigurno reći detalje razgovora, zato što su ozbiljni. Ali svakako, šta sam rekao? Pričala sam kako je lep život, kako obožava da me gledaju u jutarnjem programu. Dobro, to jeste rekao se. Ali ovo sam izmislila, ovo pričala sam se kako je život lep. Mislim, tako sam počela, ne znam šta da kažem. Malo smo pričale o tome kako i nije... Ja, Marija, moram da ti kažem... Kako i nije nekada lep. Moram da ti kažem, ima snimak čoveka koji visi sa plafona. Jeste našli konačno. Malo pre je bilo, samo da znaš. Ko je gospodin? To je Vukašinov drug i to nam je tradicija. Svake godine neko mora da vidi. Tradicija. A sa plafona, sad smo bili malo pristojni i malo smo se suzdržavali. Ja ne visim s plafona, inače, samo da kažem. Nisam ni toliko hrabra. To ovi mladi momci. A obično ih ima i po dvoje, troje, boga mi, koji vise. Tako da, eto. Meni je žao što sam sad prvi put kad sam došla u Rosiće i kamere sve i nije bilo onako baš... Je li vam bilo teže sada, Marija? Ajde, ti imaš iskustvo. Je li vam bilo teže zbog kamera koje su bile? Da. Nismo baš mogli onako da se opustimo kao što se inače opustimo. A vi malo smo veseliji od ovoga. Može veseliji. Čekaj, malo se naviknemo na kameru. Ja sam čula svašta. I u šta si čula? Šta znači čula sam svašta? Prethodnih godina kako je bila. Nikad to ne izlazi van granica pristojnosti, samo da znaš. Nego je prosto... Sem Kija kad se pojavi ovo što je se pela na sto. Pa nije, ja sam bila vesela. Moram pohvalim Ljupku. Ljupka je bila od početka večera, odnosno dana. Ljupka Stević, pevačica? Tako, ona je bila baš vesela. Da, baš je bila vesela. Ona je uvek vesela. Meni je žao... Uf, izvinjavam se, alergija, što Mira Škorić nije mogla da dođe. Mira je na moru, valjda. Nešto je krenula za Hrvatsku i neke papire. Mira uvek napravi super show. Vidi, ali ova stara garda, Vera Matović je... I rekla da vas pozdravim se. Oni su definitivno napravili show. Dobro, i Zorica Marković je... Taj deo nisam pratio. Uživo pričam o ovome što sam pratio. Pa dobro, meni je u toj konstelaciji Zorica Marković ipak favorit. Ovo sam malo premlada, čak i ja. Za Veru Matović. Iz nekog ličnog poznanstva sa Erom, pa mi je žao da ga ne spomene. Da, dobro, nije bilo loše. U stvari, dokaz da je dobra žurka je kada ne stigneš ujutru da smisliš šta ćeš da obučeš, nego obučeš ono od sinoć, što je moj slučaj. Ako se dva put pojaviš u istom, znači... E, ali pazi, imali smo prilog koji se pevao, ali imat ćemo i jedan prilog jedne osobe koja je pevala. A, Jovana Jeremić. Pa nemoj sada otkrivaš. Izvinjavam se. To znači ko je bila najveća zvezda večeri, Jovana Jeremić, koja ima poseban svoj prilog nastupa. Zaslužila je. Ali ćemo to pokazati malo kasnije. Mislim da bi bilo ok da pustimo sportske igre, da vidimo kako je to bilo. Ja sam taj deo propustila. Ajde, sad ćeš imati prilike i ti da vidiš u jednoj skraćenoj verziji. Evo, čujemo jao. Ko je pobedio? Ajde, vidimo vaše blamove. Dosta mojih. Toliko ste se blamirali. Informerovci su odmerili snage u nekoliko sportskih disciplina i to u navlačenju konopca, skoku u dalj i trci u nošenju jaja. A u igrama učestvovali su i gošće na veselju, Ana Ćurčić i pevačica Monika Ivkić. Ekipa, jeste spremni?
crvena ekipa... Pardon. Žuta ekipa je pobedila. Slobodno možete da... Prva popušta bela ekipa. Prvi su je novi... Agelija misli... Nevena se trudi, sve snage klizaju ovde. Pala je, nije pala, ustala je. Boga mi, Vučko, ne, Vučko se ne predaje i meni delo je ovde. Eto, sve ste videli. Crna ekipa je ponovo pobedila. Odlično se momci iz režije snalaze za sada. Ja ne smem da se okrećem da ih ne bi gurnuo slučajno, ali vidim da su prošli crni. Prvi predaju štafetu. Evo ga Mare koji je rekao da će da zablista, da pokida sada. I zaista, molio bih te da ispružiš kašiku. Crna ekipa se sada opredelila pre svega za mir i stabilnost. Novica hoće malo brže, malo sporije, verovatno ga muči povreda desnog bicepsa, ali Novica prvi predaje štafetu i bela ekipa prelazi u vođstvo. Branko je naš vozač, odnosno vozač zaposlen u Informeru. Ja mislim da se to sad najbolje vidi kao fanđovata ove krivine. I baš ga briga da li je isekao koleginicu. I bela ekipa ispalo jaje, Vučko je u ogromnoj prednosti. Da li će uspeti da je... pretvori u prednost. Dudvarski je poslednja izmena. Dudvarski vam je kao Usain Bolt, znate, onako, čuvaju najboljeg za kraj. Dozvoljeno je i ovo metanje, čak sme i to, ali evo ga i Mare, pogledajte samo tu brzinu, spretnost! Kakva borba u isto vreme, znači ovde da... Ja mislim da ćemo morati... Ima ovde komentara, ne znam da li sve to može da se čuje. Prilično burno reaguju jedni i drugi. Žuti su imali prednost, čini mi se da će beli sada da povedu. Nevena to drži pod kontrolom, ali Branko, molim te, nemojte da izlazite toliko daleko, vratite se nazad. Ana je sjajna u ovim igrama, ona vraća prednost žutima. Ana malo, dobro. Ana je koleginica na Kojuć koja je zajedno smo, malo prelo smo se i uključili i zajedno smo došli, tako da ništa, nastavite, nisam video šta se desilo, ako je ja ispalo, ispravit će me Rafa. Marko dominira, Marko je u treningu, to se vidi. Novice, ne može, moraš da se vratiš, ne može tako jaje da se drži, molim te, gde si video da se jaja tako drže? I žuti su pobedili. Nije ovako bilo planirano. Evo, ovo će se... Malo se kalkuliše, malo se sačeka ko će koliko da skoči. Bravo, Čika Milane, to može, dva skoka da se računa. Tako je, tako je. Najuspešnijima su podeljeni pehari i medalje. Međutim, svi su se jednoglasno složili da je najveća draž učestvovati, a ne pobediti.